Dve godine u Kuhinji Solidarnosti pripremaju se isključivo zdravi i kvalitetni veganski obroci. Na taj način volonteri koji su ne tako retko i sami korisnici brinu jedni o drugima. Na koji način se kao pojedinci možemo priključiti i kako funkcioniše kuhinja, proverava naša dežurna ekipa. Ovog jutra na čelu dežurne novosadske ekipe Dunja Kovačević. Dunji, želimo dobro jutro i proveravamo kako možemo pokazati solidarnost. Dunja? Ana, Tijana, dobro jutro. Dobro jutro svim našim gledalcima. Pa zapravo Kuhinja Solidarnosti pravo je mesto. Zato svi oni koji su u mogućnosti mogu donirati sredstva ili pridružiti se i postati volonteri. A svakako detaljnije o tome kako funkcioniše kuhinja, ovoga jutra razgovaramo sa Vanjom Petrović. Vanja, dobro jutro vam želim pre svega. Dobro jutro. Evo, recite mi, možemo da popričamo o tome za početak kako funkcioniše Kuhinja Solidarnosti? Pa, Kuhinja Solidarnosti funkcioniše tako što smo svi volonteri i volonterke, znači i oni u logistici, i oni koji kuvaju, i oni koji razvoze hranu, su apsolutno svi volonteri i mi ne koristimo, pošto jel, mi smo ovde u CK, mi ne koristimo ništa od doniranih sredstva za, na primjer, ne znam, plaćanje struje, prostora i tako dalje. Znači, sav taj novac koji je doniran ide direktno korisnicima u vidu hrane. Nekad imamo akcije, za, na primjer, za drva ili tako nešto. Ali poenta priče jeste da je sve što je donirano ide direktno korisnicima. I mi smo prvenstveno veganska kuhinja, to je ono što je centralno za naš rad, pošto mi verujemo da je tretman životinja neki, kako da kažem, odraz toga kako se mi ponašamo prema drugim ljudima. Jel? Tako da mi mislimo da je centralno za naš rad je to tu zajednicu koju stvaramo ovde. Jel? Znači mi hranimo ljude, ali je možda najbitnije to ta zajednica koja se stvara. I mislim, sad ne možemo da pokažemo to jer nekom trenutno, ali jeste jedan poseban vid rada i svako ko dođe će da se uveri u to. Kuvate svakog utorka i svake subote, je li tako? I kao što ste i sami rekli, korisnici su zapravo i volonteri. Volonteri su korisnici pojedini, je li tako? Da. Jeste, imamo nekoliko, mislim imamo dosta korisnika, mada mi ne volimo da koristimo tu reč korisnici, zato što malo je, kako da kažem, ide kontra onome šta je centralno za nas, a to je solidarnost koja je drugačija od milostinje. Znači mi smo svi ovde jednaki i mi smo svesni toga da svako od nas u nekom trenutku može da postane korisnik, zato što... Mislim, mnogi ljudi misle da su ljudi koji jedu u našoj kuhinji, beskućnici i tako dalje, ali zapravo to nije istina. Mnogi ljudi, ja bih rekla gro ljudi koji jedu u ovoj kuhinji su ili penzioneri, ili ljudi koji su iz nekog razloga postali bolesni ili... Da, tako da u svakom trenutku, na primjer, ja mogu da se razbolim, da ne mogu da zarađujem i da... I koliko obroka spremate utorkom i subotom? 200 obroka dnevno. Kakvi su to uglavnom obroci? Pa mi gledamo da to budu obroci onakvi kakvi mi jedemo kod kuće. Naprimer, mi smo u subotu spremali falafel sa boranijom i salatom. Znači svaki obrok ima, kako da kažem, centralno jelo kao to neko kuvano. Uvek je kuvano jelo, znači ne pravimo tipa salate ili tako nešto. Znači bude kuvano jelo, nešto sa strane i voće i hleb, jel? Ali ta jela su uvek ona jela koju mi pravimo kući. Znači, mi smo juče u utorak spremali rižoto sa pečurkama koji je pravljen od, ne znam, suvog vrganja, bukovača i tako dalje. Zato što to jeste još jedan deo solidarnog. Znači, da mi mislimo da svaka osoba zaslužuje da jede zdrav, dobar, ukusan obrok, jel? Što mislim da nije slučaj u narodnim kuhinjama. Narodne kuhinje, da, kuvaju veliki broj obroka, ali mislim veliki deo toga su, ne znam, zaprške, vode i tako dalje, što nije, kako da kažem, to nisu zdravi obroci, jel? Da, verujem da su svi nekako navikli na mesne obroke. Kako reaguju kada im prosto objasnite i kada vide ih? Da li vas pitaju šta je to, kakav je obrok? Pa, mislim da su
Mnogi ljudi su naravno zahvalni za to što radimo i mnogi ljudi ovde imaju decu i tako dalje. Naprimjer, ja sam juče pričala baš sa korisnicom šta misli o našim obrocima i ona je rekla da, da joj se baš sviđa to što su jako zdravi obroci i možda nešto što ona ne bi nužno mogla da priušti da da svoje deci. I sad u sve ove obroke neko može da isprži šniclu, mislim. Tako da mislim da to korisnici naravno znaju i iskustvo sa terena je bilo takvo da su generalno ljudi zadovoljni sa tim što mi radimo. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Dakle, poštovani gledalci, kao što smo i čuli, saznali smo na koji način funkcioniše kuhinja solidarnosti i zapravo na koji način se mi kao pojedinci možemo pridružiti, a to je možemo donirati sredstva ili postati volonteri i na taj način pomoći najugroženijima zapravo postati solidarni.